Eto, 2015. godine, početkom te godine, sam napisao jedan zahtev za kanonski prijem kod vladike Andreja, koji je odgovoran za Austriju, Italiju, Švajcarsku, jer ovde sam već od 2002. godine i bilo mi je malo neobično da imamo srpskog popa, a da nemamo i srpsku parohiju. Dakle, u tom smislu sam predložio njemu da budem ovde paroh. I Dietro le Quinte, što se kaže tamo iza zavesa, neki sveštenik je bio pitao posle da odgovori na taj moj predlog i on kaže, a ne može da bude dva vladika u Rimu. Eto, to je bio njegov tadašnji odgovor. A inače, jedan od odgovora koje je dao ovako publično, bilo je to da kao, a, otac Zoran, on slika izvanredno i tako dalje, ali ja ne znam kako on peva, jer je to jako bitno za crkveni život. I to, ja sam se mislio ono u sebi, kažem, pa baš lepo, ali ne sećam se nešto da je Isus osnovao neko pevačko društvo.